mene se, kao da se ti ženiš. Ko zna šta ja žalim? Kod nas, petak, zar već, ala vreme brzo prolazi. Domaći film, Bog je umro uzalud. Evo ti živ čovek. Povedite me. Kada? Sada. Petak, 21 čas. Kuda? Bilo kuda, samo da odem iz ove kuće. Samo na Best televiziji. Druže, predraže, drugari se lepo se šali. Šta ja? Ti kakva si radnica, ne bi te se stidili ni Marx ni Engels. Vidi, lude, plače što je hvale. Na jezero je. Jesi vidio? Nudi nam kuburu samo da ga pustimo da proći. Hvala, ne treba. Nismo vi siromašni. Ne skupljamo drumarinu. Ama prođi slobodno, ne ljutimo se vi. Ali bre. Ti bre lud, što se udaraš bre? Ha? Ej bre! Sa kefijem. Gdje je roketka pola? Živio. Ni ovog puta ništa. A bio sam ubeđen da ću da imam bar sedam povadaka. Pričekaj za onih 100 dinara idući put. Ha? Ličite na skakavce. Kako da skakavce? Boga mi pravi skakavce. A ne razumete vi, ovo je posljednji krik mode, vi skakavac. Yes. Ej, Pepi! Šta? Jesi li video? Šta jesi video? Pa štampana tvoja pesma. Evo i pesma i kritika, gledaj. Stvarno! Ej, šta je ovdje smešno? Šta je smešno? To je moda? Ne! Puče mi nešto. Jesi me lako, ali s Marsa volite. Pazi ti šta govoriš! Pazi ti šta govoriš, nemoj, znaš. Nemoj, molim te, nemoj. Dosta o tim bokalima i o tim šutiranjima, nemoj, znaš. Nemoj. I ne zaboravi, tebi radna jedinica može sad ponovo da da pasoš za Švajcarsku. Radna jedinica? Radna jedinica. Ko si ti? Ja sam predsjednik radne jedinice. A ko kuvaš? Ja. Evo. Gotovo. I pirule. Zapriti se. Miče, taj šta poću da legnem. Gdje da legneš? U horizontalu. E, moj doktore, dok vi dočekate to što čekate, ja ću da vam drknem. Kud baš danas da dođem na posao što nisam sutra? Ajde, bez tri jake kafe ne može ulicu da pređeš. A pilat će da budeš. Samo što dalje od motike. Recite nam koliko godina rada stoji iza vašeg uspeha u životu? Napišite otko znam za sebe, radio sam i borio sam se. Sto djavo vjerni! Ko je ovo na škrabu? Sad ćeš ti meni sve to da platiš. Gdje si zapravo? Stani! Idem ja u Ajduke. I ja ću s tobom. Ustaše pretražuju tvoju kuću. Pa ja ostao da živ i zdrav zahvaljujući vam. Ura! Orlovi rano lete. Šta pali pa me nabije na presu? Ne može. Ne može. Ne može, pa to je, pazi, to je struja koju ti proizvodiš. A to je moja struja! Struja, pa moja struja! Tvoja struja! Ja je proizvodim! Da, ti da. Proizvodiš ovo. Ne. Da, ali ako ja toliko jako proizvodim... E pa, deco, pošto je došao razlaz, da vas tata daruje. Evo tebi, čerko, najzad da se skrasi tu život. Samo, molim te, ne daj onom tvom zlikovcu ništa, potrošće do dinara. Živorada Jarića, kao i njihovog povratka u osnovnu školu. Kamiondžije će na sve moguće načine pokušati da nađu rešenje. Uživa! Ali na kraju ipak moraju da sednu u školsku klupu. Ne tamo, ne tamo! Šta je si? Jesi li? Mrši krevet! Ajde, izgovori ti to. Znaš li ti, kad sam uletao u ove reči, izgledalo mi je kao da sam zalutao u neprohodnu džunglu u kojoj urlaju divlje zveri.
Gospod... Buda, ti da i pita čovjek što su se smijali. Pa jest. Zbog onih strani reči. Pa misli oni da bi filozofija bila filozofija da nema strani reči. Hajde kaži ti meni, šta je to anticipativna dinamika? Šta je to? Pa ne znam. Pa u tome jeste filozofija. Da ti ne razumeš šta ja govorim, a ja da ne razumeš. Dakle, šta... zašto ste došli? To sam teo da pitam. Pa dakle, sutra venčanje. Kod nas je sve spremljeno. I kod nas je sve spremljeno. Vola pečemo. Tata, molim te, ostavi sad tog vola na miru. Cvetko, uzmi slatko i vodu. Šta će mi slatko, bre? Treba će ti. Ama, ne je čovek slatko. Ma ne jem, bre, Gvozdene, baš si dosadan, gori si od zubnu bolest. Imam šupalj zub, ne jem slatko. Dakle... Stamena, sedi na stolicu. Ama, mogu ja i da stojim? Pa sedi, prijo, molim te, bojim se da ne padne su... Jao, kakva lepotinja. Dugo nosi sreću svima, ođeće. Ljubi veliko biseri, ođeće. Kad se smeje sunce glede, ođeće. Aman te lepotane, ođeće. Kad te vidim srce stane, ođeće. Ti si Abu Bekir? Jo, kak je, Abubekir? Jovanči iz Jagodine. Kako ti došao u Hare? Jedan crnac, Dadericu ključ. Da nije Emin pogrešio? Ajde brzo, vraćaj. U Hare mi je slobodno. Bore, kako vraćanje, bre, šta vam je? Zar ja voliki straj zjao dok sam ulegao, pa sad izlegnem? Pušćaj! Ne, ne, pušćaj! Ne, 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 pa pušćaj! Ne, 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 pušćaj! Pušćaj! Dobri se se! Lele. Lele, što je lepotinja. Eto što nam uradio ona majlika. Bre, što oči za gledanje. Što usta za ljubljenje. Pa ne bežite, bre, ne, pa neće me pojede, bre. Čoveče, budi pa.